Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je čovek koji zna, Dejan Lučić. Autor špijunskih romana, novinar, ne znam, ne smijem ni da pitam koliko godina na javnoj sceni Srbije. Dejane, dobar dan. Dobar dan. Ste gost. Krenut ćemo ovu emisiju, naravno pozovem gledalce, lajkujte, komentarišite, podelite, to zaista, to je najveći doprinos u stvari kanalu. A ovu bi emisiju krenuo od ove obojene revolucije kod nas. Kako je vaše viđenje toga, obojena revolucija koja traje sada već 7-8 meseci, to je priča režima, s druge strane priča studenta i naroda, nema ovde ništa od obojene revolucije. Pa, ako imaš naočare koje su obojene, onda sve što gledaš je obojeno. Prema tome, oni imaju ružičiste naočare i oni stalno pričaju da smo mi lideri u regionu, da smo tigar od gvožđa, ne od papira, i da živimo nikad bolje. Ovde u Srbiji ima 800.000 gladnih. 800.000 gladnih u Srbiji. Za vreme Drugog svetskog rata nije bilo 800.000 gladnih. Ovo je pobuna naroda. Pobuna studenta je bila žiška da se pobuni narod. Ona baba što donosi jabuku da bi dala nekom studentu sigurno ne radi za BND. Što ne znači da nema 850 agenata BND-a, koji naravno nisu Nemci, nego su srpski govoreći ljudi, bez obzira što liče na Hrvate, koji učestvuju u potkopavanju Vučića. Zašto? Pa zato što pametan šofer kad vozi auto pa 5. godinu ima gumu, on zna da je vreme da promeni gumu iako šara se nije istrošila, jer guma više ne drži put. Vučiću je istekao rok trajanja. On je ko zimnica koja ili da se pojede danas ili da se baci. I oni hoće da ga zamene sa Savom Manojlovićem, svojim čovekom, koji je vidljiv. Možda postoji i rezervi neki koga ne znamo, ali da je pod njihovom paskom, što bi rekli. Priča o obojnoj revoluciji je smešna. Kad sam bio u Informeru, pa sam ušao u studio i oni kažu, ali obojna revolucija finansira Soroš u USAID. Ja kažem, pa Soroš je skoro mrtav, ima čovjek 100 godina, nije on u stanju da uzme čašu vode, a ne da pravi demonstracije i ruši Vučića. A ako je to Soroš fondacija, onda bi to trebao Aleksandar Soroš, koji je prijatelj, vrlo intimni sa Vučićem i sa Ramom. Ti intimni prijatelji ne rade jedan drugom obojnoj revolucije, znači nije ni Soroš. USAID je ukinut. Ne može USAID da finansira obojnu revoluciju. Očigledno je da tu postoji neka sinergija, postoji pobuna naroda, pobuna studenta, ali obaveštajne službe uvek kažu ne postoji loš događaj koji ne treba iskoristiti. Znači oni su zajehali to. Dokaz da su oni zajehali je da su klinci otišli u Brisel i, ne znam, Salzburg, gde su išli u Evropsku uniju da se mole za pravdu. To je kao kad bi Ljotić otišao kod Hitlera da moli da Nemci budu finiji prema Srbima i da ne strelja više 100 za jednoga, recimo nego samo 10 za jednoga. To je budalaštine, tu su pale maske. Da su klinci otišli prema Moskvi, onda bi bili podržani od svih Srba, jer mi očekujemo od Moskve spas. Kakva god da je Moskva, mi drugi spas nemamo. Znači, ne možemo da se okrenemo Francuzima, Francuzi su nam permanentni neprijatelji. Meni je baka završila gimnaziju u Francuskoj, to je ona generacija što je prešla peške, Alban i deda isto. Pa sam ja odrastao sa francuskim šansonama i ljubav prema Francuska, ali to je za nivou do deteta od 17 godina. Posle toga kaže, aha, čekaj, pa oni su kolonisti, oni ubijaju, oni su zli, oni su nam sve prodali, čak i Pertel su nam naplatili, a baš ka municiju koja je pogrešnog kalibra bila. Oni su naši neprijatelji, a Francuzi su okupirani. Francuzi su okupirani od engleske službe. Engleska služba kontroliše DGS. To je britanska masonerija kontroliše Veliki orijent Francuske. Posle de Gaulle, nijedan predsjednik Francuske nije izašao iz nekog ormana, nego su svi izašli iz Velikog orijenta koji je ateistički. A Veliki orijent Francuske je pod kontrolom Bna i Brita. Oni su izabrali Makrona, koji je oženjen sa muškarcem, i oni su izabrali Makrona koji je onakav kakav je. Makron je Rothschildov bankar bio i zaradio je pare prodajući Nestle BlackRocku, valjda. Ne, Rothschildu je posle, on je Rothschildov bankar, pa je prodao Nestle Rothschildu, dobio pare.
A Nestle je otvorio fabriku veštačkog mesa u Srbiji, u Surčinu, i to meso se nalazi u mlevenom mesu u samoposlu, izmešano sa mlevenim mesom. Kako će se prepoznati veštačko meso? Pa kad mi je žena napravila sarmu sa tim kupljenim mesom u samoposlu upakovano, to meso veštačko je tvrđe nego ono normalno meso. Pa kad jedete, vidite, imate klikerčiće da imate u ustima. Ja sam bio u šoku kad sam vidio ono jogurt napravljen od mleka. Ja nisam mogao verovati da tako nešto postoji. Pa da, ja sam mislio da se to podrazumeva, valjda, tek posle sam razumeo zašto to mora piše. Ovde se evo, Pike ili tako se neko zove, na P, fabrika koja proizvodi razne. I Milleram je odličan, a paprika u Milleramu je odvratna. Uopšte, taj Milleram je brašnja, pogrešili su formulu, pa ako vodite računa šta kupujete. Kako vidite to da nema nijedne karakteristike obojene revolucije, u smislu ovih bitnijih? Nema stranih ambasadora da podrže studente, nema stranih medija, bog zna koliko da guraju tu priču o obojenoj revoluciji. Nešto što je karakteristično za obojene revolucije u Gruziji, u Ukrajini, bilo gde, to je da smo mogli da vidimo ambasadore, predstavnike Evropske unije da dolaze, i zaslanike za to područje gde se ta obojena revolucija odvija. Ovde ničega od toga nema, a oni i dalje nastavljaju priču o obojenoj revoluciji. Pa to im je jedini izlaz. Kako da misli da kaže Vučić, znam da se narod pobunio zbog moje autokratije, zbog pljačkanja, zbog siromašenja Srbije, zbog izdajničkih sporazuma, od Briselskog sporazuma, ja i Dačić smo izdajnici, mi nismo Srbi, ali ko vas šiše kad vi verujete, ja vam pričam patriotske priče, a da je činjenično ja izdajem zemlju i prodajem zemlju. Moji su mnogo bogatiji, kaže, i Dačićevi, i Siniše Mali, mi smo se obogatili, a vi se palite na lepe reči, ne dam Srbiju, ne dam, pa šta da daš, već si sve dao. Dačić je potpisao i sad će da se realizuje ugovor da Vatikan, odnosno jezuiti, prave fakultete u Srbiji. Znači, proizvodnja prebacuje se iz Zagreba u Beograd, jer jezuiti ispiraju mozak deci. I zamislite šta radi Dačić. Pa to je za zid, brate. Za zid i Briselski sporazum. I svi ovi drugi sporazumi koji su se nadovezali. Mi smo okupirani tako mnogo, samo na nov način, zašto nema vojnika na ulicama neprijateljskih, ali mi smo, to je Dačić i Vučić i ko sve je potpisao da NATO može da šeta ovde kako hoće. Pre neki dan sam vidio, prolazi naša vojska, među njima crnci. Pa nisu to crnci naši vojnici, a u našim su uniformama, nego to neka razmena i tako dalje. Ono što je bitno, plan je da za 1-2 godine mi uđemo u NATO. Bez diskusije, bez referenduma. Kao Crna Gora što je ušla. Pa kao što je Crna Gora, kao što je Makedonija ušla. Znači, Vučić će sve da uradi. To treba da uradi do 27. godine, onda će da zbriše sa parama. On od EXPA treba da uzme ogromne pare. Mislite da će izdržati do tada? Ja govorim šta on planira. A nikoga ne sprečava. Rusi kažu, Ukrajinac, ambasador Rusije, kaže dobar je, ne da nisa, okej je. Ovi Nemci ne smiju javno da kažu, jer ako ga ruše javno Nemci, onda će pokvariti posao, onda će može teoretski da promeni tabor u poslednjem trenutku. Ono što može da se umeša, što niko ne računa, to je Božji prst. On je bolestan čovjek. Prvo, on je mentalno bolestan, ali to je od uvek bio, jer engleska služba, kada vrbuje nekoga, oni naprave profil ličnosti. Tako su oni napravili za Fakrijumu sve profil ličnosti i znali su da će on da bude baš dobar čovjek za ono što on je bio dopisnik BBC-a. Pazi, iz nekog sela na Kosovu izabrali da bude dopisnik BBC-a. Koji je interes nemačkoj službi? Koji bi njima bio interes, kako kažete, da ruše Aleksandra Vučića, ako je ono što je suštinski njima strateški bitno, to je rudarenje litijuma, upravo i jedino Vučić, taj koji im to obećava da će sprovesti? Direktori Rio Tinta su pokupili Pinkley i otišli. Znaju da bi bili umlačeni po kućama. Jer se zna, na Novom Beogradu, valjda u broju 1, na glavna ulica tamo, je centrala Rio Tinta. Pa zamisli službenike da ti se skupi 1000 ljudi, a ne 5000 ispred kancelarije. Ko će da radi to? Pusti me sa platom da ulete, da me izmlate, umlate, neću. A i direktor, zna se gde stanuje direktor. Čovjek rekao, hvala, doviđenja, neću ja. Očigledno ta priča sa Rio Tintom je kapital
beži, ako je nemirno, kapital se sklanja. Kapital je kao plašljiva životinja. Međutim, postoje druge rudarske kompanije koje su dobile dozvole za kopanje. On je dozvolio nekih 40-50 mesta da se kopa bilo šta i on hoće Srbiju da uništi. Cilj je, ja sam od onog druga, Nenada Neše, koji živi 30 godina u Kini, a blizak je sa kineskom vojnom obaveštajnom službom, dobio podatak pre nekoliko godina da je plan do 2030. Srba da nema. Ja ga pitam kako da nas nema. Pa kaže da nas potruju. Ja gledam kako da nas potruju. Umeđu vremenu se pojavi priča o litijumu, trovanjem arsenika, vode i tako dalje. A do 2040. plan je da se Sloveni između sebe poubijaju. Kako vama izgleda to? Dragan Šutanovac priča Rusi su ti koji ga ruše, ovamo se priča Rusima, Zapad ga ruši, a na kraju se ispostavlja da izgleda osim studenta koji imaju i nemaju podršku naroda, kako gde, kako kada, ne vidimo ništa konkretno da ga neko drugi ruši van granica Srbije. Pa niko ga i ne ruši. Kažemo, Nemačka BND je poslala 850 agenta, imam poznat taj podatak, nisu to neki tajni agenti, to su mali sporedni ljudi koji kaže, sine ovako, ovo ti sugerišem, ja sam tvoj profesor, razno. Novac ima čarovnu moć da ljudima promeni mišljenje. Ali klinci to mogu na jednostavan način sa nekoliko pesama da promene i da dobiju popularnost. U Srbiji je uvek bila četnička, nikad partizanska. Možda misli kolona da ide i da peva četničke pesme, odnosno jugoslovenske vojske u otadžbini, onda bi bilo jasno da nisu agenti BND-a, a onda bi agenti BND-a pobegli od toga. Znači, formula je vrlo jednostavna. Da se podelimo više, da se ne foliramo, nije vreme da se delimo. I tako nam komunisti i njihovi deca, unuci, praunuci za vratom ovde. Ko su bogataši u Srbiji? Pa potomci komunjara. Svi ti komunisti na čelu Jugoslavije su bili agenti CIA, jer je Tito bio engleski agent. I on je sa CIA-om je uspostavio kontakt kad je poslao Koča Popovića i Krcuna. Koča Popović je otišao u Pentagon, a Krcun otišao u CIA. I onda kad se vratio nazad, otišao Rankoviću i rekao, rekli mi u CIA da Tito nije ruski, nego engleski, američki i nemački. Onda ga Ranković cinkario, pa ga Tito likvidirao. A Rankovića su otrovali. On nije umro od srca u Dubrovniku, nego otrovali su ga jer je izašla mu pena na usta. A to mi je rekla njegov unuk. Da se vratimo na ovo danas. Evropska unija, koliko vidimo, najviše podržava Vučića. U Americi nije bio uopšte primljen, pokušao je na divlje da uđe. Ajmo možda prvo ta posta Sjedinjenim Američkim Državama. Ovde su ubeđivali narod da će imati dva istorijska susreta sa Donaldom Trumpom, da će to biti od presudnog značaja za Srbiju. Nema šta nismo ovde mogli da pročitamo u naslovima. Na kraju je on tamo lupo na kapiju i nisu ga pustili. Ni na svadbu se ne ide nepozvan. To je prvo dokaz da mi nemamo državu. Prvo pošalješ pre toga Marka Đurića da bude ambasador koji baš ne odskače mnogo od Ane Brnabić. A mi dvoje, niko od Srba na slavu ne bi pozvao, jer bi u 100 godina taj domaćin bio ismejavan od komšija. I ne odlikuju se nekom velikom pameću. A sa takvom diplomatijom mi nemamo prohodnost, jer kada ode neki ozbiljan diplomata, on onda stvori predstavu ozbiljne države. Darko Tanasković, kad je bio u Turskoj, ozbiljan čovjek, pa su i Srbiju doživljavali ozbiljno. Zamislite da smo Marka Đurića i Anu Brnabić poslali u Tursku. Ili Šutanovca pošalješ za rampe u Julu, na ulazu u Jul dole, na Dorčavu. Miroslav Ilić je zet. Miroslav je dobar, ali je prevrtljiv. Njemu je jedina logistika bio onaj Kokez, ili kako se zvao, što je pokrao 600 i nešto miliona. Slaviša Kokez, da? Da. On je otišao tamo sa 600 i nešto miliona i onda je Vučić rekao, nije on to odmah za brzinu zaradio. To je za par godina, da? Da, da je za nekoliko godina pokrao. On je otišao kod njega. Pa ako si ti otišao kod njega, pa to znači, mi smo znali da je to dogovoreno da on odnese pare u Ameriku. Oni su otvorili tamo neku kamionsku kompaniju sa 1000 kamiona i nisu plaćali porez.
Zamisli sada, ako... Plaćali su porez, nego su radnike zavrtali, katovali po njihovom zakonu američkom. Za plate, za iznose i to. Pa to je isto zločin. Da, to se kažnjava. Nije to dozvoljeno u Americi. I sada može da se podnese krivična prijava, pa da se počne priča ko šta, odakle i tako dalje. Onda on je pokušao da korumpira, da kompromituje u stvari Trumpa. A ovaj mali Vesić, što je bio lopov, što ga je Đinđić najurio ko lopova, on je postao glavni lopov kod naprednjaka. On je smislio tu priču da se generalštab proda Trumpovom zetu, a pa da se još falsifikuju dokumenta da je to više nije po zaštitom države i da je to urađeno, pa da se otkrilo kasnije, Trump bi nagazio na minu. I može se misliti, znači, ta ekipa, pod nalogu Vučića je sve to radilo, sa pokrivojiteljskom Vučića, znači, Trump na njega gleda kao čoveka koji je hteo da mu zabije nož u leđa. Ne njemu, nego Americi. On je neprijatelj Amerike. I onda ti se pojavi takav čovek na vratima, pa naravno da ga šutneš, bre, kog divlje kera, bre, onako, zaviješ ga da skiči i da leti 2 metra. A svake godine, kad god su neki izbori, svi od 5. oktobra su i Boris Tadić i Koštunica i ko se sve žeđio tamo, ješ i kod Putina da ih pomazi po glavi i da mi kažemo, Rusija ga podržava, nije on baš izdajnik kao što mi mislimo, on samo glumi da je izdajnik. Oni su svi bili izdajnici i svi zaslužuju istu kaznu kao izdajnici države, samo što u našem zakonu to ne postoji. Mislim, oni su doneli zakon da izdaje države ne postoji, to se podrazumeva, i pljačka države, to se podrazumeva, pa u svetu su dara. Jer ima neke države gde nema korupcije? Pa nema. Pa ne može ni kod nas da bude drugačije, mi moramo da se pomirimo sa tim, da su svi političari lopovi, pa onda odlično, ajde da ukinemo političare. Ajde političari da budu službenici u opštini, kao predsjednik opštine, tako da bude i predsjednik vlade. Šta je predsjednik vlade? Službenik. Predsjednik republike, službenik države, bre. Nije on gospodar države Srbije, bre. Alo, bre. I ko nam dolazi? Uvek nam dolaze engleski agenti koji imaju neki puter na glavi. Ili porodični, da su mu očevi zločinci kod Koštunice, kod Borisa Tadića. Ljuba isto ubijao u Crnoj Gori tamo, Ljuba Tadić. Njemu deda je, ako je ovaj deda, ako on je dole što je bio Kaček, ko zna šta je, ne znam šta mu je. Sada, da li je preko tog generalštaba i preko cele te afere gde su oni hteli da skinu, da falsifikuju dokumenta, što je i priznao na kraju čovek u policiji, da su oni to falsifikovali? Po nalogu. Da, po nalogu. Da li je to trebalo da dovede do smene Donalda Trumpa? Pa da. Ukoliko bi on, da li je u stvari to bila cela igra, cela nameštaljka da... Pa da, jer je Vučić čovjek duboke države. On je Hillary Clinton davao pare 2 miliona. Ja dobio sam pare zašto sam pametan, pa ga ovaj pomazio po glavi Clinton, koji nas je dovodio ovoga iz Nemačke Bundeskanclara, Šredera, koji nas je bombardovao. Tonija Blaira za savjetnika. On je dovao Anu Brnabić. Ona je njegov kadar. Potpisuje ugovor, još uvijek je važan ugovor sa Svetskom zdravstvenom organizacijom s kojom Trump prekinuo ugovor. Koji bi onda bio interes stranaca, ako je tako? Tony Blair, savjetnik, dovodi Šredera na godišnjicu bombardovanja na miting, daje pare Hillary Clinton, viđa se redovno sa Aleksandrom Sorošem. Koji bi onda bio interes i kome bi bio uopšte interes da ruši takvog čoveka koji njima sve njihove zahteve ispunjava? Ruski kakav je interes? Ne, nego uopšte bilo kome sa zapada, kome je interes da ga ruši. Zato što mi ističe vreme upotrebe. Kažem ti, znači 12. 13. godina, znači pitanje je trenutka kad će da bude majski prevrat neki. 903. da uleti neko u kuću sa mačevima i pištoljima i kaže marš bre. Dosadio je svima. A on je, sada kad je bio u Rusiji, Putin mu je skrenuo pažnju da vodi računa, jer Putin zna da se priprema sada rat između Rusije i Evrope, pre svega Nemačke i Francuske. I ne želi da u tom trenutku nas ugura Vučić u NATO pakt, jer Rusima bi to bio šamarčina. A moglo bi da izazove destabilizaciju u Srbiji. Jer ovi generali u našoj vojsci i pukovnici su političke ličnosti, pa ih je doveo Vučić, kao što su šefovi Vojne obaveštajne službe VBA, njegovi poslušnici nekvalifikovani za tu struku.
Ali ono niže sve, bre, Srbende, majku, majčinu, bre, obesiće i Mojsilovića i celu ekipu samo ako počne da priča o NATO paktu. A baš kakva je situacija u vojsci, 16.000 vojnika je napustilo poslednje godinu, dve u vojsku. Znači, završi, obučeš ga za tenkistu, on dohvati, pode u Salzburg i bude moler tamo, jer više zaradi. A ne samo što je pitanju novac, nego u pitanju ponašanja. Jer ovi oficiri, dođu neki oficiri preko veze, zato što su naprednjaci ili kum su kuma i postanu neki viši čin nego što je normalno. I sad kad ti ideš po propisu da napreduješ, pa vidiš da neko dođe preko reda i kaže, marš bre, idem u Nemačku ili idem da vozim kamion. Nabavka Rafala, kad ste već pomenuli vojsku, u pitanju su francuski avioni, sad su se dosta loše pokazali u ovom ratu Indije i Pakistana, vrednost kompanije je pala, ali mi ne odustajemo od toga. Mi? 2 milijarde i 700 miliona evra. Vučić. Sky aplikacija, ucenjen čovek, sve se zna. Mislim, zato je, pazi, jedna od službi koja ga dovodila, seti se Hotel Ritz, Anro Danjean, organizuju sve u hotelu Ritz, on je zakazao apartman, onaj kuloar da se to događa, Toma Nikolić, Milo Đukanović, Marić, Cane Subotić je finansirao. A Cane Subotić su se revanširali što su doveli Vansi, a on je pre toga kupio njive oko aerodroma pa prodao za skupe pare. Sve to govori, pazi, znači Vučić je engleski agent od početka. To se vidi kad je pošao u Rusiju, otišao da se pozdravi s ukrajinskim, to je ruskim ambasadorom, pa je onda otišao kod engleskog ambasadora da kaže, izvinite, moram da idem, tući će me Srbi. I onda je rekao, idi ti, ali nemoj da promeniš politiku, znaš, vodi računa, no. I, znači, vidi se da je engleski agent. Ali, kažem ti, Englezi kontrolišu francusku službu DGSE. Taj Anro Danjean je odbio da bude šef DGSE zato što Makrona smatra kvisingom, okupatorom. Ali, on je odradio taj posao i organizuje sve to da Vučić dođe. Znači, obezbedili su finansiranje i obezbedili su mu podršku. Poseta Moskvi, to je protokolarna poseta za Dan pobede nad fašizmom. Ovoga puta Vučić se odazvao pozivu. Naravno, opet je to u našim medijima istorijski i sve to ni slično, ali bilo ih pod Klozeta ponovo. Kao što vidimo, sve je dalje i dalje, sada je bio bukvalno Bukvalno ne znamo da li je član delegacije ili zaposlen u toj sali. Bruk. Kažem, ono što je interesantno, posle toga je došao jedan vrlo ozbiljan Rus, to se ne zna, i razgovarao je sa Vučićem i objasnio mu da mora da kupi male nuklearne centrale, ruski. I da je to test. Ako kupi te nuklearne centrale, to znači da je promenio tabor. Ako ne kupi, pa hoće i dalje da kupuje francuske nuklearne centrale koje nisu kvalitetne, onda to znači da je potpisao svoju smrtnu kaznu. Mislite da će se obračunati sa njim konačno zbog... Jer nama je saradnja vezana za taj rat, u suštini se vezuje za glasanje u Ujedinjenim nacijama, gde su mi skoro uvek glasali protiv Rusije, u korist Ukrajine, izvozimo oružje Ruskoj federaciji, imamo dobrovoljce koji su na strani Rusije i to je naša povezanost sa tim. Naša vrlo važna stvar je srpski dobrovoljci u Rusiji. To je pravo lice Srbije za Ruse. A Vučić je ružno lice Srbije jer znaju da nije Srbi. Jer ako mi znamo, ja sam to pričao pre 5-6 godina i Brkić je to pričao, a imamo iz istih izvora. Ja sam dobio od BIA i dobio sam od VBA. Nije to, a onda su mi rekli za ovaj Palamar, što je ključni dokaz, to izgleda smešno i kao izgleda odvrtno, ali to je činjenica. To je znači, kao što je visok na tatu. Iste visine ima, istu mimikriju. Zvučni top. Zbog čega je FSB ćuti o tome? Kakav je FSB? Ali oni se nisu ogradili od tog izveštaja. Očigledno je da oni nisu pisali taj izveštaj, oni čak i nemaju ta slova u kompjuteru, bi mogli oni da pišu taj izveštaj, ali se nisu postavili na svoj sajt, nema pečata njihovog, nema memoranduma, ali se nisu ni ogradili od toga. Pravili se da se ništa nije dogodilo. Pa zato što su mu dali taj rok
prvo nisu htjeli da nešto urade što bi sprečilo da on dođe u Rusiju. A kad je došao u Rusiju, onda je vidio kako je tretiran i rečeno mu je. A onda je došao ovaj čovjek koji mu je rekao, bato, nuklearne centrale, nemoj da progledaš elektrodistribuciju Srbije za 3 milijarde, Amerikancima rasparčano po milijardu ovde, pa onda da se pravi đerdap, ne znam, 2, 3, koji će da košta 3 milijarde, tako da Srbija bude potpuno zavisna. Kako vidite uopšte to da je iskoristio zvučni top da puca narodu u leđa? Pa podmuklo. On je znao da će to da izazove rušenje egregora. Jer to što je oštetio ljudima sluh i što se to sve to dogodilo, onda svi lagali, a oni uvijek lažu, nije ništa novo. Ali to je, egregor je zajednički energetski oblak jedne skupine ili jednog naroda, jedne države. I kada se to dogodilo, pukao je balon. E sad, kažem da bi se taj balon ponovno napravio, treba da se krene sa srpskom pričom. Studenti su podeljeni, imaju anarhiste, imaju komuniste, alobre. Dobro, to su velike manjine među njima. A znam, ali treba da se onih 80% Srba kaže, bre, marš bre, PMA. Sa Dražinom slikom da krenu. Krenut će cela Srbija, se nje dobit će izbore. Ovako ne znamo ko je ko. Bojimo se da ne bude 5. oktobar ponovo, da nam uvale eksperte raznoraze. Oni traže da se glasa za listu gde se ne zna ko je ko. A ovo ne možemo glasa, bre, tako što reče neko, ne mogu da ti dam novčanik, te kaže, ja ću da ti čuvam pare. Nemoj ti mene moje pare da čuvam, ja to znam bolje od tebe. Tako da, ja mislim da je krajnje vreme da padnu maske i da moramo da se raščistimo sa tim komunizmom, titoizmom. Protiv studenta će onda da se pokažu ko su protiv njih. Profesori fakulteta, komunisti, agenti CIA. Svi komunisti su agenti CIA. Oni su nekada bili, samo oni prvi na početku su bili ruski agenti. Tako da, studenti moraju da pokažu svoje pravo lice. Da, mi smo studenti, ali smo Srbi. Mi smo potomci Draže Mihajlovića, a ne Josipa Broza Tita, ratnog zločinca koji je ubio Srba. Ne možemo da budemo pola titoisti, pola Dražinovci. Jer uvek komunisti su pokvareni i bezobrazni i drski i oni uvek potisnu u drugoj podeli karata one čestite ljude. Ali mislim da njih ta podela uopšte i ne dotiče. Oni su deca rođena 2005. 6. 7. godine, da oni sad, to je sad već njima daleka istorija. Slušaj, ti kažem, nije to tako. Ako i srpske porodice ne postoji daleka istorija. Pa je kosovski boj je bio mnogo daleka istorija, pa je kult Kosova kod svakog Srbina prisutan. Ne moraš ti da je... Kod njih je prisutan taj kult i zastave nema predet. To je isto to. Draža nije umro, otišao u legendu. Lazar nije umro, otišao u legendu. To su za nas sve živi ljudi, to se živi sa tim. Ti ispričam jednu anegdotu. Na fakultetu Vova za diplomatiju i bezbednost i profesor priča o tome da pita studente da održi jedan defetistički govor i kaže ko bi od vas išao da gine za Kosovo? Niko se ne javlja. Kaže Vova, mogu ja da kažem neku reč? Digne se i onako mali održi patriotski govor ko njegov tata i onda kaže, a ko bi od vas krenuo za mnom na Kosovo? Svi! Motivacija, kakav vođa, takvo i stado, kakav čobanin. Znači, ako je neko ko sme da kaže da je potomak, moji čak nisu ni bili ni četnici, tata je bio u štabu 501, a deda je bio načelnik u Žagubici i streljan u 42. februar 42. u Janicima s 82.000 Srba. A ja namerno kažem, ja sam iz četničke porodice. Ko od javnih ličnosti sme to da kaže? A svi su. Svi koji su bili u SPO, svi su iz četničke porodice. A pa vi prebrojite. Svi. Svi. Da, svi. To je bila parola nekada. Srpska elita je četnički orijentisana. Nisu to četnice, nego jugoslovenska vojska otpočne, regularna vojska. Komunisti su isto što i Al-Qaida. Istih i finansira Rothschildi, Soroši, to je isto, Soroš nije tada, ali Rothschildi su postali. Ko je stojio iza nacista? Pa Rothschild. Ko stoji sada iza ovih nacista u Nemačkoj? Merca, narkomana. Pa vidjeli ste u vozu, narkoman, predsjednik Francuske, Engleske, Nemačke. 3 narkomana vode 3 države. U rat. Svetski. Alo. Pa to treba službe da likvidiraju odmah. Lokalne.
A ovo, izginuće stotine miliona ljudi zato što 3 budale narkomanske vode u rat protiv Rusije. A šta mislite ko je pustio snimak? Nije taj snimak sigurno slučajan. Pa nije, pa... Pripremaju oni teren za... To je prvi korak za rušenje njih, jer u Francuskoj postoji među pravim Francuzima, koji se ne boje Hazara koji vladaju Francuskom, njih 500.000 tamo postoji, oni su u dobrim odnosima sa Rusima. Jer Francuskoj jedini, svi su neprijatelji, Englezi i Amerikanci su im neprijatelji, Nemci su im neprijatelji. Jedini koji im je saveznik su Rusi. I Rusi imaju simpatije prema Francuzima i prema Italijanima. Ja se garantujem ljudima da Italija neće ni u kom slučaju da bude bombardovana u slučaju nekog, može avijano da bude bombardovan, ali neće sigurno Rim da bude bombardovan ili nešto. Rusi vole Italijane, vole Francuze, manje ih vole. Zato Italijani su njima gradili dole, ja sam baš to vidio u Mariupolju, to je italijanska, Dženovljani su radili taj grad, sam centar, gore isto ima italijanska četvrt u Sankt Peterburgu. I Petrograd su... Isto, da, oni to... Da se vratimo ovde kod nas. Srpska pravoslavna crkva, kako vidite ovo danas? Pokrenuli su YouTube kanal i to sa pričom o obojenoj revoluciji. Prvi gosti su bili Vladimir Vuletić, profesor, i vladika knez Mihajlovački Džomić. Kako vama to izgleda? Ko je promenio tabor? On je promenio tabor, da, on je nekada najstrašnije kritikovao Vučića, on mu je branio da uđe u Crnu Goru, sada vidimo počeo je da botuje za njega. Kod Ljube Mitića sam ga na Slavi vidio, upoznao. Agentura. Perić, odnosno naš patrijarh, koga studenti su zvali profiterije, je u Zagrebu zavrbovan za Hrvatsku obaveštajnu službu, podmetili su mu jednu lepu damu, istetoviranu, koji dan danas dolazi u njegovu vilu na Dedinju i ustanovili su da ima porok, kocku. I zamisli imaš patrijarha koji je ekumenista, koji drži predavanje, vakelu, ne predavanje, vladikama, preno mesec dana, gde im je objašnjavao kako bi bilo dobro da pristupimo Uniji. Vladike su ćutale, neki su kiptale, ja ćutale, ali su svi definitivno ćutali i nisu smeli da mu se suprotstave. I onda dođeš do zaključka zašto su likvidirani Amfilohije, Artemije, Arsenije, Irine i tako dalje, ono u Crnoj Gori. Varnava, Joannikije, mnogi... Svi su pobijeni, navodno, koronom, da bi se pojavila ova žgadija koja je izabrana da bude patrijarh. A ja sam ti pričao kako se bira patrijarh, kao stave se koverte u neku kutiju ili neki džak i onda se izvlači koverta. Pa izvlači se hladna koverta koja je celu noć bila u frižideru i onda znaš koju da izvadiš, među 20 da ih ima, znaš koja je hladna i izabereš koga je državna bezbednost pripremila. Kako znamo da je to tako rađeno? Pa zato što je Vučić na biranje patrijarha došao sa gomilom fasciklija svakoj vladici šta ko radi i šta mulja sa parama i podelio mi je ovako. To je bija dao. A imaš fabriku sveća, imaš prodavnicu građevinskog materijala gde se naplaća PDV zato što je to crkveno. Crkveno, kako da ne. I kad su vidjeli šta sve bija znao o njima, oni su naravno digli ruku i glasili za Perića. A Perić vodi našu crkvu u Uniju i uništavanje Srpske crkve. Pazi, Srpska crkva nam je bila država kada nismo imali državu. Sad nemamo državu, imamo okupiranu državu i imamo otuđenu crkvu. A i pošto smo okupirana država, onda svi službenici ove okupirane države su skvislinzi. Ne govorimo o službenicima po opštinama i čatama, ne. Nego vrh. Znači, svi koji su ministri kod Vučića, svi koji su potpisivali razno dokumenti, Borko Stefanović, Hazar, koji je potpisao onaj dokument isto. Sve su to kvislinzi, sluge okupatora. To nisu dobri i fini ljudi. Treba reći ovima ljudima, kad budu sledeći izbori na prednjacima, ako glasate za Vučića, vi glasate protiv Rusa, protiv budućnosti svoje dece. Naša deca, ako uđemo u NATO, bit će poslate u rat protiv Rusa. Na istočni front. I naravno da neće biti pozadinci, pozadinci će da budu Francuzi, Holanđani i Englezi, a naša deca, kao najbolji vojnici, bit će u prvom stroju i opstaće po 6 sati na frontu kao ovi jadni Ukrajinci kad ih pošalju. 6 sati prežive. Prema tome, vi naprednjaci, ko
bude glasao za Vučića, smatrate sebe da ste gurnuli svoju decu ili unuki u smrt. Jasno to? Ni druga strana nije baš sjajna po pitanju geopolitičkog opredeljenja. Koga misliš? Pa mislim i na mnogi u opoziciji, ali da se... Opozicija, po opoziciji isto to. Pa da. Pa kakva opozicija? Pazi, pa Đilas i Vučić su partneri u poslu. Čerupanja Srbije. Đilas 620 miliona ukrao, pa ako je ukrao što ga ne strpaš u zatvor, pa ne može što si ukrao 4 milijarde. Znači, Đilas i Vučić su partneri. I cela opozicija deli se na takozvanu patriotsku, koja je pod kontrolom BIA, i imaš onu koja je pod kontrolom CIA. Kad kažem CIA, misli se i na MI6, BND, DGS i tako dalje. Naravno, među tim koji rade za CIA, rade i za našu službu. To je uvek bilo tako. Pa Jovica, moj kolega sa fakulteta, je napravio opoziciju. Meni su svojevremeno nudili da ja vodim neku, kad se raspao sve po meni, su nudili da vodim republikansku stranku. Dao sam. Ja kažem, neka, hvala. Neću da se igram. Kako mi izgleda ovaj salto mortale, da čovjek koji je branio Aleksandru Vučiću da dođe u Crnu Goru dok su bile litije, konkretno mislim ovde na ovoga Džomića, da sada toliko je otišao u drugu krajnost, da sada brani... Ucenjen. Brani Vučića od naroda. Konačno je narod postigao to jedinstvo, gde bi crkva valjda trebala da se obraduje tome da je narod jedinstven protiv njega. I on ih je promenio ovaj tabor. Ucena i pretnja. Uvek ide, evo ti, zlato, ako neće zlato, onda će dobiti ovo. Ne ti, a možda neki član porodice koga ti mnogo voliš. Tako to ide. Kako vidite dalje stanje izdaja Srpske pravoslavne crkve u Makedoniji? Tamo su prodali crkve, sve crkve i manastire koje se tamo nalaze, koje su Nemanjići gradili, isti vladari su gradili i u Crnoj Gori i na teritoriji današnje Srbije i u Makedoniji. Naprimjer, mislim konkretno kralja Milutina, znači u čemu je razlika? Zašto su se onda uopšte branile crkve i manastiri u Crnoj Gori i u Makedoniji se tako lako izdalo? Pa zato što je to uradio Porfirije Perić, a ima i blagoslov od ruskog patrijarha, koja, mislim, prva je ruska priznala to ili rekla... Ne, nije imao blagoslov ruskog patrijarha, to je bio spin režima. A, spin bio? Spin režima, nije. Nisam znao. Elem, nadamo se da će Rusi pobediti u ovom ratu i da ćemo izvesti pred sud naroda sve izdajnike, da neko možda donese lex specialis, kažu nije po zakonu, pa kad narod izglasa da jeste po zakonu, a onda ćemo, kao što su Mosadovci jurili ove naciste po svetu, mi da jurimo lopove po svetu, da ih kidnapujemo i dovodimo ovde. Uopšte ni komplikovan. Kako mislite da će izgledati narednih par meseci? U smislu, svi znamo i da su izneli pare odavde i da se s našim parama, evo sad smo videli samo za ove firme u Sjedinjenim Američkim Državama, ljudi koji su u Srbiji radili za neke plate od 100-200 hiljada dinara, ispostavi se da imaju nekoliko hiljada kamiona u Sjedinjenim Američkim Državama. Ljudi koji su na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država, tamo imaju kamione na druga imena, na druge lične karte, te se vode zapravo firme kriminalaca svojih prostora. Praktično oni su na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država prali pare koje su stekli ko zna na koje sve načine. Ne bi ih sigurno stavili Amerikanci na crne liste tek tako. Kako vama to izgleda, kako će izgledati obračun nakon smene režima? Ja mislim da će Amerikanci da sruše u dogovoru sa Putinom Vučića, jer oni su ga i doveli. Mislim, je kapa za sve manje obaveštene službe. Kako će srušiti Vučića? Pa, vrlo jednostavno, neko iz FBI-a ili ne znam ko se bavi finansijska policija američka, reći se Zagorki Dolovac, glavnom javnom tužiocu koji je pod kontrolom CIA, da podnese krivičnu prijavu protiv Vučića i da se Vučić uhapsi. Hapšenje će da sprovede moj drug Vule, Saj, i onda će se Vučić da isporuči sve Američke Države. Ali sa njim će zajedno da bude odveden i Siniša Mali. Siniša Mali će da bude onaj ko se zove zaštićeni svedok. On sve o Vučićevim transakcijama zna. A on je najslabija,
a i najpametnija karika u Vučićevom sistemu, on je malo po jednoj strani po drugoj je Užičanin, Ercov, brzo misli, zna sa parama, malo je muljao sa doktoratom, ali taj doktorat mu nije ni trebao u životu, važno je da zna sa parama, tuđim naročito. Detetu plaća školarinu 250.000 godišnje, to plate, 1000 i nešto evra. Tako da Siniša Mali će da bude ključni u rušenju Vučića zakonskim. Znači, to što si ti predsjednik države, može Amerikanci začas to da reše pravno i onda ćemo da saznamo i gde su naše pare. I kako su pare trošene za korumpiranje ambasadora raznoraznih, za korumpiranje političara u svetu, za korumpiranje američkih izaslanika koji su dolazili ovde. Vučić im je svima dao debele apanaže da pišu izveštaje koji su pozitivni. Ali najvažnije je da Aleksandar Vučić bude živ. Jer to je najbolji način da mi dođemo do svojih para. Ne samo naših, ne samo od njihovih para, nego i ovo što su nosili oni milijarderi u Austriju, Nemačku, Lichtenstein, u sefove i tako dalje. Oni misle da se to ne zna. U Trst, Španiju, svugde. Trst, da. Sve to, čak ni švajcarske banke više nemaju, da ne može da kažu. Amerikanci rekli, no, sve ima da kažete ko da ono para. Zna se gde se šešelje pare u Švajcarskoj. Jer u svakoj banci ima po neko od Srba, za koga ne znaš da li je Švajcarac ili Srbin, koji za šalterom kaže, a šešelj, tu, koliko je kolega dao? Dobro. Svi su političari, kad sam ih upoznao, kad su se pojavili, bili teška sirotinja. Ne sa isipanim cipelama, nego sa krivim štiklama od cipela. Bednici su bili. Dolazili iz zatvora. Danas su svi maksimalno bogati. Pa nisu oni toliko radili vredni i nisu pušili pa su uštedili za vile. Go lopov do lopov. Tu struku političar treba ukinuti, što kaže Dragaš. Vi ste političke nauke završili. Jesam političke nauke, sam završio, ali ono što sam ja preživao 90. godine na ovom, ja sam bio šef SPO za Beograd. Verao sam u Vuka Draškovića, nisam znao, tada nije postao internet, nisam znao ko je on. Nisam znao da je on 68. godine zavrano državne bezbednosti od Dušana Stupora, koga sam upoznao, koji je dao intervju u Nedeljnom telegrafu na 2 strane. Kaže, Vuka Draškovića sam zavrkao, iskoristili smo ga da on studentima pusti priču, treba da idemo u Grocku kod profesora, tamo gde su im vikendice. Onda su profesori brže otešli u Grocku da čuvaju svoje vikendice, studenti za njima i studentske demonstracije se raspršile. Šešelj je radio za Bosansku obaveštenu službu. Kad je došao iz Amerike, sad ne mogu se sjetim ko je rekao, kaže, zavrubali su ga, CIA ga je zavrubalo, kažu Jovici Stanišiću. A Jove Stanica kaže, znam. I tako ti je Šešelj agencije u našim redovima kao veliki četnik, velika Srbija i svi skoro kadrovi njegovi ovo su dalje sve njegovi kadrovi u vlasti i u opoziciji. A da, rasadni kadrova. I svi su isti. Logoreični, kad ih slušaš, fenomenalni su. A kad začeprkaš malo biografiju, vidiš da imaju mane i da imaju neke druge mane. I po čemu se mogu prepoznati što nemaju sekund radnog staža van politike. Što je rekao, mislim je Sloba Georgijev to rekao u nekoj emisiji, to su ljudi koji nikada ništa nisu radili. I to je njima najveći problem. Dobro, i možeš da priznaš da je krađa rad. Pa ne mogu da priznam. Pa čekaj, zamisli kad odeš u banku, pa ti treba da izneseš onih gomile novca, tako? Ovaj ga ako krade belokrovratnice, treba da ideš na sastanke. Ovaj je dobio posao, ti ćeš da uradiš ovo celo, a ti ćeš da budeš podizvođač i ti sa šetaš torbu, papire, ovaj potpisuje, daješ mito. Moraš da daš mito od onome gore što ti je dao posao. Kako vam izgleda naša politička scena danas nakon najave studentske liste? Šta studentske liste? Nakon najave studentske liste i koliko vidimo, najvjerojatnije će Milo Lompar biti na čelu te studentske liste. Milo Lompar, njegova žena je radi, koliko se sećam, u izdavačkoj kući Klet Nemačkoj, koja izdaje antisrpske knjige. Milo Lompar je... Koje je država Srbija dala dozvolu za rad, za izdavanje tih knjiga. Pa Bende je vrlo utjecao. To je Republika Srbija dala. Da. Pa onda on bio u nekom rimskom klubu. Da, video sam to.
Pa? Rimski klub je za smene diktatora. Znači, on ima sve karakteristike čovjeka koji će ga Pa smeniti. znam, ali ako smeni Vučića, doveće nam nekog drugog Vučića, Rimski klub sigurno neće da dovede nekog srpskog proruski orijentisanog rodoljuba. Samo prati biografiju ko je ko. Špijunaža je osnov politike. Pazi, jer se sećaš kad smo pričali u skoro kompletan kongres Sjedinjenih Američkih Država dobija apanažu od Izraelaca, od Mosada. Većina u kongresu, ne u gornjem domu britanskom dobija pomoć, apanažu od Mosada. Pa šta ti misliš, da neko ne dobija ovde apanažu od Mosada? Da neko ne dobija zaštitu od Mosada? Ne postoji Izraelac koji ne radi za Mossad. Ne postoji Englez koji ne radi za englesku službu. Ne govorimo o pijancima i fudbalskim navijačima, ali svaki turista koji dođe, oni su tako vaspitani, kao i Nemci. Pred Drugi svjetski rat nemački turisti su sve slikali kod nas. Divili se, što je lepo, škac. Put, nadvožnjak, tunel. Ne postoji ništa osim obaveštnog rada. Obaveštne službe u principu kontrolišu političku scenu svuda. I u kongresu, i u što lokalne, što strane. Ali ne zanosi se, ne postoji. Pa šta misliš da je BND? Ili nemački parlament drugačiji? BND je pod kontrolom, naravno, CIA. Svaki bundeskanceler Nemačke kad dođe na vlast manje više mora da bude Hazar i mora da potpiše da će raditi, da neće ništa raditi na štetu Sjedinjenih Američkih Država. Odluču da će raditi u korist Sjedinjenih Američkih Država. Odnosno sada BlackRocka. Jer A sad ova ponovna podela na istočnu i zapadnu, gde AfD dominira istočnom... A to istočna Evropa je slovenska. Istočno Nemačko na tome. Istočna Nemačka je slovenska. Oni su Sloveni, oni su ponemčeni Srbi. Lužički Srbi, Sasi, Borusi. Borusi, kad dobiješ use, totemska životinja Borusa je medved. I u Berlin je brljin. Znači, i totemska životinja koja se dodelje, zlatni medved se dodelje na filmskom festivalu. Oni su Rusi. A Rusi, kad su ih okupirali, prema njima su se ponašali vrlo časno, nisu ubijali njima nemstvo, nego su govorili, vi ste Nemci, vi ste patriote, tako i treba da budete, vi ste tehnička inteligencija, vi ste fenomenalni. Samo su ovi rđavi nacisti vas gurnuli u rat protiv nas. Inače, Nemci su ubili ne 27, nego 28 miliona sovjetskih građana. A Rusi su, Sovjeti su ubili 8 miliona. Nemci su nedavno, preno 2 godine, prekopavali mesta gde su sahranjeni ruski zarobljenici. Pa su vadili, recimo, 70% onih ostataka i ostavljali 30% da bi sakrili koliko miliona su ih ubili glađu tokom rata. Ponašali su se zlikovački. Da se vratimo na ovu domaću cenu. Koliko će ova lista studentska poremetiti svo ovo dosadašnje stanje? Do sad smo imali ukopano rovovsko Vučić je vlast zajedno sa Dačićem, on je iz godine u godinu sve više padao, ali on umeđu vremenu usisavao druge stranke, pokrete, da bi sačuvao Beograd, uzeo je Šapića, da bi sačuvao većinu u parlamentu, uzeo je ovamo zavetnike. Kad mu je ko kako trebao, tako su kod njega preletali, tako je kupovao. Tako je opstao na vlasti, bez obzira što je imao sve manju i manju podršku svih ovih godina. Najveću podršku imao naravno na početku kad je hapsio Miškovića, kad je pričao o borbi protiv korupcije i kriminala i sl. Kako vidite sada, da li će se sada drastično promeniti sa pojavom još jedne nove opozicijne opcije te studentske liste? Pa rekao sam, nije nova opozicija. Miro Lompar je čovek sistema. To je sad samo najava, još se ne znam ko će biti. Pa dobro, ali ne možemo da cenimo nečemu što nismo videli. Da vidim ko je na listi. Da li će da bude Čankov sin na toj listi? Čankova žena što štrajkuje glađu i tako dalje. Ne znam. Mnogo tu ima. Da li će Dinko Gluhonjić da bude tu? Ne znamo, kad se pojave... Ne verujem da će te ekstremiste da stavljaju na listu studenti. Pa neće, ali postoje od tog Dinko Gluhonjića neko koji je njegov đak, a mi to ne znam. Znači, mora i lista da bude javna, da vidimo ko je čiji tata, ko mu je deda breg, na kojoj strani bio deda kad je grmelo.
Gde mu je deda bio 41. pradede, šta li je. Nema tu razlike, sve ide od Čukundede. Ako je Čukundeda ili deda bio na pravoj strani istorije i unuci su, nema tu filozofije, a komunisti su to dobro znali. Nama, koji smo potomci ti koji su bili na pravoj strani istorije, nismo stali da pomolimo nos da se zaposlimo negdje. Ja sam se tek zaposlio sam u Nolitu kod Trgovački putnik, godinu sam dana radio da kupim Mini Morris. Ali u politici se zaposlio tek kad je umro Tito. I kada je moj teča Branko Mojović, koji je bio u Četnicima, sreo brata od Vukoja Bulatovića, direktora politike, jer možeš da zaposliš jednog klince, imao koliko, 30 godina, klinac. Dotle sam radio honorarno. Nisam mogu da se zaposlim. Dobio sam honorar mesečni koji je pristojan, ali stalni radni odnos nisam mogu da se zaposlim. Ali zato je Marko Lopušina, moj kolega, kome je tata policajac, primljen odmah, zato što je bio tata policajac i naše glavne urednice muž bio policajac. I onda preuzimanje ga uzeli iz časopisa nekog preduzeća koje skuplja stari papir. Kako mi izgleda ova borba, slobodno možemo reći, bije protiv studenta? Špioniranje telefona, prisluškivanja, ozvučene prostorije, kancelarije, sve što mogu protiv studenta. Onda sada snimanje propagandnih filmova, to su dali nekom centru za društvenu stabilnost i to, ali vidi se da su operativni podaci... To su oni novosađeni tamo. Da. Ali vidi se da to nije nevladna organizacija skupila te podatke, nego da je bezbednostno informativna agencija reditelj filma. BIA u principu uvek radi isto, traže slabe tačke kod neprijatelja režima. Naša BIA nema obaveštajce po svetu. Agenturu nema po svetu. Vi mislite da naša služba... Dobro, imaju u Španiji ove što jure, ove narkodilere i to. Govorimo o obaveštenom poslu. A ne, kako to? Znači, oni nemaju... Pazi, oni bi trebalo da imaju bar 10 pouzdanih izvora informacije Sjedinjenih Američkih Država. Znaš koliko oni mogu da imaju Sjedinjenih Američkih Država pouzdanih izvora informacije? Pa nama je predsjednik tamo lupo na kapiju. Ne, ja ti govorim, ne govorim, nego ti metodološki govorim. Pazi, koliko bi trebalo da imamo u Nemačkoj svojih agenata? Francuskoj? Pekingu? Pa što misliš koliko Peking ima agenata kod nas? Koliko BND ima agenata kod nas? Kad mi reče jedan, kažem, ko su špijuni? Pa kaže, gledaš i svaki dan u Dnevniku. Ne možeš da omaneš. Kogod se pojavi u Dnevniku, radi za službu inostranu. Ne za BIA. BIA ne kontroliše strane agente koji su na vlasti kod nas. Kako će to ono dalje izgledati? Imamo Vučića koji je istrošen, imamo opoziciju koja do svo vreme nije mogla ga sruši, studentska lista, kako će se to dalje odvijati po vama? Oni hoće, ovi ne mogu, ovi još uvek su mladi, još uvek za sad ne znaju, mada su im akcije sjajne. Sjajni su oni, ali treba da se da gol. Ono kad je 15. pre nego što je pucao onaj top, da su oni nešto tada poentirali. On bi se, i da nije pucao top, onaj zvučni, oni bi se razišli posle toga. Mogu 15. septembra ponove, na primjer? Ne znam da mogu. Daj Bože da mogu. Jer egregor se probušio. Znaš, kažem ti, moraju da zapevaju četničke pesme da bi ono krenuli svi. Ko ono kad pobedi Novak Đoković ili košarkaši, pa puste Bajagu i ne znam koga puste na onom. Nikada nisu pustili srpske narodne pesme nacionalno. Dobro, jesu Dani Crnogorčević pustili. Pa to su sad pustili po na kraju, ali nisu to četničke pesme, to su nacionalne samo. Jer kad se čuju tek četničke pesme, to znači da treba da idemo da čistimo Kosovo. Evo kad ste pomenuli Kosovo, sad smo doživjeli da policajac koga su Ivica Dačić i Aleksandar Vučić postavili, potpisujući briselski sporazum, davi srpsko dete, da se zauzimaju hale, sportske hale. Ne, on je bio Albanac, ali briselskim sporazumom je dato da albanska policija to radi. Onda su kasnije još nagovorili Srbe, pripadniki kosovske, te takozvane policije, da skinu uniforme, da daju Albancima. Toga se sećamo, to su sve Dačić i Vučić i sad se
I sad se kao bunimo što oni to rade, a Srbija sve to potpisala. To je s njih dvojica. Izdali sve. Je li neko od njih Srbin? Dačić i Vučić, je li neko od njih Srbin? Dačić ti je Janjevac. Pa Vučić po majci. Pa po majci. A Dačić ti je Janjevac. Da, Janjevci su Srbi, katolici iz Dubrovnika koji su za vreme Kralja Milutina otišli da se bave filigranskim poslom. Umeđu vremenu su oni postali Hrvati i Janjevci i vratili se u Krinsku krajinu. Tamo su ih prebacili pa su posle pobegli, pošto je tamo beda. Janjevac, katolik. Hrvat. On dovodi jezuite po nalogu Vatikana da školuju srpsku decu. To Srbi nikad ne bi uradio. Srbi nikad ne bi zbog guzice, zbog fotelje potpisao Briselski sporazum. Nema tu Srba. Znaš, to mi je rekao Viktor Filatov, general GRU u penziji, umro je, on je recenzent moje knjige Profesori smrti. Imam važnu informaciju. Ako ovo bude izašlo pre 6.6., bit će mi, tada će da bude noć knjige, izlazi mi nova knjiga Putinova klopka. Prvi tom trilogije koja se zove Turski zavet. A potpisivač u knjigu u Studentskom kulturnom centru 6.6. u 8 sati, preko puta Beograđanke. On mi je rekao, kaže, problem koji nastane ne rešava se na tom nivou na kom je nastao, nego na višem nivou. Zato ti kažem, Putin, mi ovde ćemo da pripadnemo pod rusku zonu uticaja, ta zona uticaja neće doći sama od sebe, nego Rusi će očistiti dokle su im podeljeno, a ta podela ide, to je admiral Lošov, pozdravljam ga, rekao, kada su Rusi navodno izbačeni iz Sirije, oni su dobili bazu u Libiji, jednu na moru i jednu po istom meridijanu dole na kopnu. Taj meridijan preseca pola Jadrana i ide prema severu. Desno od toga bit će ruska zona uticaja, levo američka. Još neko je dao potvrdu za isto to. Šef NATO pakta pre ovoga Holanđanina je rekao da će protivraketni sistemi protiv Rusa biti namešteni po toj liniji. Znači, Hrvatska, Slovenija, Mađarska, Slovačka, Poljska, Češka i tako dalje. To je praktično vraćamo se na 97. Da. Znači, biti pod ruskim uticajem. Rusi će gledati da ne ubijaju jedne Poljake, jer poljski narod baš se ne gine protiv Rusa, da bi dobili Krim. Mogu jednostavnije da dobiju Krim zato što neće učestvovati u ratu protiv Rusa. Isto tako i Grčkoj je ponuda da izađe iz NATO pakta pa da ne bude žrtva, jer su oni pod okupacijom Engleza. Englezi su ih i oslobodili od Turaka. Tako da Trump će obaviti taj posao po kriminalnoj zoni. Preko Siniše Malog, zaštićenog svedoka, uhapse Vučića i nema Vučića, nema napredne stranke, nema korupcije. Sad, naravno, Amerikanci će pokušati da dovedu nekoga svog na to mesto. To će verovatno da bude neki Srbin iz Amerike, koji bi trebao da bude, pored Brnovića, ovog ambasadora, koji bi trebao da bude dobar za Ameriku, a u ekonomskom smislu dobar za Srbe. Jer Trump uvek sve rešava na principu ajde rešimo parama. A to može da uradi, recimo, možda neki srpski tajkun koji je sad u Americi. Može i to da bude. On napravi situaciju da ti poželiš iz Amerike da se prebaciš na srpsko tržište zato što imaš minerale, tu imaš ovo, imaš ono i da ti bude jednostavnije da proizvodiš to što hoćeš da proizvodiš. A to da bude opet dogovor sa Rusima, jer će, ako bude dogovor kako je planirano, da li će Trump moći da sprovede to, njemu je Putin ponudio, kaže, ajde pusti Ukrajinu, to je naše. Nego, ajde bre da eksploatišemo zajedno Sibir. Svega 8% Sibira je iskorišćeno. Ako hoćeš da napraviš Ameriku ponovo velikom, jedino možeš uz pomoć Rusije. Ne možeš ti napraviš Ameriku velikom sukobljavajući se sa Kinom. A u isto vreme je Xi Jinpingu, koji je nacionalista, i ako umre Xi Jinping, koji je imao nedavno infarkt, koji je proruski orijentiran, pravi nacionalist i voli Rusiju i pravi prijatelj Kine, jer Kina samo sa Rusijom može da opstane. Ako Kina bude protiv Amerike, Amerika će ih naći načina da ih obavešteno potkope iznutra, ne ratom. Prema tome,
ja se predviđam da će Trump odraditi posao hapšenja Vučića i dovođenja nekog svog čoveka tu, a da će Putin to da se smeška i ruski interes će da bude zaštićen, ono što Rusija interesuje, da mi ne budemo u NATO paktu i da srpski narod koji oni vole, ali stvarno vole. Ja znam iz iskustva kada sam bio tamo, kad kažeš da si Srbin nekom oficiru, čovek iz čiste mira počne da plače i da se izvinjava i ima grižu savez. Ali plače, mator čovjek 50-60 godina plače, kaže izvini što smo vas izdali. Ali to nije se meni događalo, to se svima događalo. Znači, to je opšti stav svih oficira. Ne govorimo o nekim klincima koji ne znaju ni gde je Srbija, ali oni ne znaju ni mnogo šta drugo. Znači, mi nismo dva naroda, mi smo isti narod koji se malo razlikuje u jeziku, kao što se razlikujemo i sa Makedoncima u jeziku, jer su im Sovjeti promenili gramatiku. Znate da je isti čovjek menjao gramatiku, kad smo kod jezika i to, u čemu se razlikujemo, zato što je sve nekada bio jedan jezik. Austro-Ugarska je menjala... Jernej Kopitar je imao svoje izaslanike, za Srbiju je bio Vuk Karadžić, a za Ukrajinu je bio Taras Ševčenko. I onda, zato su nama toliko i slični jezici, zato je srpski toliko i sličan ukrajinskom. I to jer isti čovjek je autor ovih naših, da kažem, novih... Modernizacije. Da li očekujete ovde možda i neku mogućnost da će režim pokušati da se brani, čak i da izazove sukobe, eventualno tako nešto, ili će mirno ovo da prihvate? Zato što mi sada vidimo velika većina stanovništva, po protestima sada govorim, bukvalno je odnos 9:1. U smislu, ovde se napravi protest 50.000 ljudi, ovde se napravi protest 700-800 miliona ljudi. Da li će ta manjina koja ima vlast, ima moć, ima financije, a s druge strane nema ljudstvo, da li će moći da napravi neke veće incidente? Ne vrlo. Prošlo je taj trenutak. On je dobio šamarčinu od Trumpa, dobio šamar od Putina, Nemci ga ruše. On je hteo preko Ćačija da izazove građanske sukobe, da bi uveo vanredno stanje, da bi mogao da vlada još 2 godine dok ne opljačka Srbiju preko EXPA. Sada više ne postoji. Studenti nisu dali nijedan razlog ili motiv da bi se uvelo vanredno stanje. Oni su u saradnji sa BIA ili žandarmima dobili informaciju onog ispred Skupštine da se povuku u pravom trenutku, a ne da se tuku sa Ćacima, u stvari sa kriminalcima. Ti Ćaci su pretorijanska garda Vučića, jer on ne veruje više ni u žandarmeriju, ni u Kobre, jer svi znaju da je on u stvari čovjek koga na društvenim mrežama uvek brane Albanci. Znaš što? Kad na društvenim mrežama, na onom X-u, to su mi rekli, neko od nas kritikuje Vučića, odmah skoči 10 Albanaca da ga brani. Pa njihov čovjek. Prvo će dobiti mural od njih, pa će onda dobiti spomenik. Da li on još sad podiže ulog, kad ste spomenuli ove Ćacije, sa ovim štrajkom glađu? Vrhovni Ćaci, Miloš Pavlović, kreću štrajk glađu. I stigli im proštete. Pa dobro, ali to je priča za ove njegove penzionere i ove gledalce ovih medija, mainstream medija. Gde će kriminalci da gladuju? Pa šta piješ Jack Daniels i gladuješ, kako da ne? Vrhovni Ćaci je najavio tako. Pa i Toma Nikolić kad je gladovao, dobio infuziju u bolnici, mislim, kad je sedeo na Siporexu. Kako vam to izgleda? Nema što vidite. Treba da pobedi obojenu revoluciju, ređa te šatore, sad je hteo i po svim gradovima Srbije da pobedi. Bolje čuva klozete ispred Skupštine nego Kosovo. Kenjere, što kaže. Šta mislite, da li bi više policajaca, kad bi možda studenti prešli, a protestuju u Beograd na vodi, da li bi to bilo za njega možda i najveći problem? Zašto on sad sve radi da izmesti centar Beograda u Beograd na vodi, da tamo ne bude pusto i prazno, jer tamo generalno ljudi ne žive, te zgrade jesu velike i lepe, ali su puste, prazne. On sad gleda ovamo da raskopa i trg, da postavi šatore ispred Skupštine. Nema šta neće da uradi, samo da ljude nekako otera iz centra Beograda u Beograd na vodi. Pa ne znam, šta si mislio da napravi studentski demonstracije u Beogradu na vodi? Da. Pa šta će tamo? Kao simbol... Pa ne, simbol korupcije. Hajde nek napravi studenti demonstracije u Jajincima. Gde je njegova vikendica. Znači, demonstrira se tamo gde je onaj koji odlučuje. Znači, ja sam govorio, ja sam sve vremeno rekao, kada su bili, onaj korona bil, pa
Pa kažem, nemojte da demonstrirate na pogrešnom mjestu, demonstrirate ispred kuće ovoga Kona. I skupili se tamo ljudi, Kon pobegao. Kad hoćete protiv Rio Tinta, idite ispred sedište Rio Tinta. Kad hoćete, nemojte da demonstrirate ispred skupštine rezidencije, ne rezidencije, nego ovoga Starog dvora. Tamo nema nikoga. Idite u Jajince gde stanete, idite tamo u kako se zove, Delta City, kako se zove tamo, onaj... Crvenka pa, šta? Ne, nego Vučić ima familiju gde stanuju... Arena? Ne, bre, kod tržnog centra, da je Mišković. Stari Merkator? Ne, kod Miškovićev tržnog Sava centra. centar? Ne, Miškovićev centar, bre, na Novom Beogradu. Delta City je to. A Delta City, da. Tamo imaš garažu, znaš. I meni žena tamo radi i, znaš, vidiš ove bezbednjake, ovako što je ko bandere, znaš, ja kažem, dobar dan, momci, jer stiže gazda. I on ide tu dole i onda ide, valjda su mu roditelji tu ili ne znam, nekomu je tu. Tako da, treba demonstrirati tamo protiv koga demonstriraš. Tada u Beogradu na vodi demonstriraš, ljudi stanuju tu, neki ljudi, kakvi da su, nemaju nikakve veze sa Vučićem direktne. Znači, protiv Vučića demonstrira kod Vučića, u Jajincima. Pa ti viš kako će da reaguje? Da misli da se skupi 1000 ljudi oko njegove vikendice. Ništa da ne radi. Samo da pišete. Stanje u medijima. Kako vam izgleda ovo da je sada toliko, da nikad nije bilo više, nikad mediji više nisu bili podeljeni? Kako je Gebe završio? Pa tužno. Ubio se. Od straha. Mislite da će se i ovdje to desiti? Pazi, šta rade mediji sada, to je isto što je radio Hitler. Samo na višem nivou, zato što je televizija u pitanju, ne radi. Znači, toliko lažu, toliko prepakuju stvari. Ko Darko Obradović kad priča o Rusiji. Mislite da će to loše se završiti po ove vlastike, da neće moći da se prekomponuju ponovo, Dragan Vučićević da se opet vrati da bude žuti kao što je bio, ili Željko Mitrović da napiše otvoreno pismo Vučiću kao što je onda pisao Miri Marković. Sve je to moguće. Sve je to moguće. Ti ljudi su 6 puta promenili taboru, zašto ne bi 7. put, mislim. Vučićevića da staviš u istom tom Informeru da priča protiv Vučića. Ne, napravi opet pres. Isto bi pljuo ga, isto kao pljuje sada bilo koga, mislim. Pazi, ja sam kažem, on je dobar propagandista, nije novinar, ali dobar je propagandista, on je vrhunski, samo što je u pogrešnom timu. A u stvari nije on pogrešan, on je uvek ide tamo koga plati. A ti znaš ko radi onako kako mu se plati u medijima, poslušnici. To je sve deo okupacijnog aparata. Svi su oni kvislinci. A Dačić svojevremeno, kada je postao ministar unutrašnji predsjednik vlade prvi put, nije hteo da stavi Nedićevu sliku zato što je Nedić kvisling. Nedić bio majka. 300.000 Srba iz Hrvatske prognanih smestio da se i nahranio. Ne znam koliko Slovenaca, da li 100.000 ili 50.000, došlo u Srbiju nahranio. Nedić je preuzeo vlast u Srbiji jer mu je komandant Nemački rekao, general Nedić poštovao, kad bio on u Prvom svjetskom ratu, bio general ugledan. Ako vi ne preuzmete, mi ćemo Srbiju pod jedan deo deliti Hrvatima, jedan deo Mađarima, jedan Bugarima i pobit će vas. Ako vi preuzmete, onda ćete sačuvati svoj narod. I četnici su samo kratko vreme ratovali na teritoriji Srbije, jer su ovi počeli ubijaju 100 za jednoga i prebacili se na teritoriju NDH i ratovali su i sa Nemcima i sa partizanima. A partizani su sarađivali s Tito se viđao sa Pavelićem. Tito je primljen u masonsku ložu Konkordija zajedno sa Vladimirom Bakarićem, kojem je pravo prezime Kupferstein, i sa Eduardom Kardelijem, kojem je pravo prezime Sefer u Londonu, a garant im je bio Vlada Velebit. Vladimir Velebit je bio tvorac nesvrstane politike, a ne Tito, koja je ponuđena u Londonu. Cilj nesvrstane politike je bio uzori da se prevare Rusi, jer kada su se države dekolonizovale, one bi otišle u zagrlje Rusa, a ovako su otišle na sporedni kolosek i gumile se kao mi smo nesvrstani. I'm an alignment country. A Rusi su ih sve vreme naoružavali protiv svojih okupatora i svi ovi su zapamtili da su njihovi dedovi dobijali oružje od Rusa.
I sada kada je počelo najurivanje Francuske iz Afrike, svi se seti, čekaj pa, deda mi je pričao da smo dobili kalašnjikove od Rusa. I oni nam sada ponovno nude, ovo je Traore, Ibrahim Traore iz Burkine Faso, kako li se zove, dobio je rusku podršku, vratio se ruskim avionom nazad da ga neko ne bi dirao, i ovi lovci išli sa njim, išla je grupacija, otišla da 700 vojnika otišao tamo da ga štiti. Oni sad pokreću fabriku električnih automobila, Traore, tako? Ne znam, ali pazi, dečko je genij. Mislim, pravi patriot. I on će delovati pozitivno na druge afričke političare da postanu gospodari svoje zemlje, a ne da im Francuzi ih ponižavaju, pljačkaju decenijama i vekovima. Ali dobro, inače, zadnjih 100 godina borba za francusko nasleđe. Sjedinjene Američke Države i Rusija, od Vijetnama, Sirije, Afrike, sve gde su bile francuske kolonije, na kraju je to podeljeno između Rusije i Amerikanaca na štetu Francuske. Evo, sa Vijetnam je interesantna priča. Amerikanci su novcem ušli u Vijetnam i očekivali su da će i vojnički Vijetnam da bude protiv Kine. Onda se umešala Rusija i, pošto ovi su u lošim odnosima sa Kinom, ali se pojavila Rusija, oni kažu, braćo, vi ste nas spasli. I sad je Vijetnam u dobrim odnosima. Znači, kvari Americi posao, jer, znaš, kad ti pričao dede, hranili nas, naoružavali i Rusi. Ne može da ne voliš Rusi, sad da voliš Amerikanaca ako si iole čestit, a Amerikanci te ubijali, pobili ne znam koliko miliona Vijetnamaca. A Vijetnamci su dobri ratnici. Bolji su ratnici Vijetnamci nego Kinezi, znaš zašto? Zato što Kinezi vekovima jedu soju, a soja proizvodi ženske hormone. Zbog toga sada, pošto to znaju Kinezi, sada su oni počeli, već su napravili i u nekom budućem ratu, oni će male robote da šalju da ratuju mesto njih. Jer njima je mnogo lakše da proizvode milione robota, kao što prave dronove koji rade u čoporu, lete, u jatu. I ne može da ih su slobodno si hiljadu nekih dronova sa nekim bombama krenu na nešto. Ne postoji vojska koja to može da zaustavi. 1000 ili 10.000, mislim. Kod njih su te cifre uvek prevelike za naš normalni mozak, jer kod njih je sve to veliko. I taj budući rat će da bude sa malo ljudi sa dronovima i raketama. Biće onako kako je Tarabić rekao, preko nas će da lete rakete i ljudi će da padaju s neba. Da, ljudi će da padaju s neba. Ko bi rekao, Tarabić je stvarno dosta toga predvideo. Dejane, koja je poruka za kraj našim gledalcima? Gledalcima, okrenite se. Moj brat je rekao, kaže, ako ne znaš kako da se ponašaš u nekom društvu, samo se seti kako ti se ponašao deda u istom takvom društvu i nećeš pogrešiti. Znači, okrenite se onako kako su vaše dede i pradede gledali na Srbiju, s ljubavlju i poštovanjem. Država je mnogo, mnogo važna. Ako izgubimo državu, što je rekao Sloba, bit ćemo Kurdi. Kurda ima 40 miliona, nemaju državu. Rasparčat će nas, nećemo imati državu. Secesija Vojvodine ne ide zato što Nemcima treba vojvođanska zemlja, nego Dunav i kontrola Dunava. Oni su kupili Sartid, hteli da kupe Sartid ili Železaru Smederevo, pa i Đinđić, njihov agent Žires, prevario, pa su ga pustili niz vodu. Pa su zato Kinezi kupili Sartid zbog luke. Jer luka na Dunavu je najvažnija. Ko kontroliše Dunav, kontroliše Evropu. Hvala puno na izdvojeno vreme. Znači, da ponovim, vratite se vi, koji ste četnički porodice, kažite svima, jasno, mi hoćemo studenti to i to. Moćemo srpsku državu, nećemo državu jugoslovensku. Mi moramo da raščistimo sa jugoslovenstvom. Nemojte da se trudite da vas vole Hrvati. Nikad vas neće voleti. Može pojedinačno neko da vas vole, ali kao čopor oni nas mrze. Oni su vaspitani da nas mrze. Ali oni su u čoporu ili u grupi protiv Srba. Oni su uvek spremni da nas kolju. Prema tome, pripremite se, moramo da napravimo vojsku koja će da bude ozbiljna, koja odvraća, dobra vojska odvraća napad na nju. I jedini spas, ova engleska obaveštena služba iz svih pora naše države može da se otera jedino uz pomoć ruske obaveštene službe. Jer ne može BIA da otera englesku službu kad mnogi od njih rade za CIA, Mi-6, BND, DGS.
Naravno, među njima ima čestitih patriota. Mnogi glume da rade za CIO, ali u pravom trenutku će se opredeliti da rade za srpsku službu. Ali srpska služba ne može da postane srpska bez pomoći Rusa. Prema tome, budite, znači, mi ćemo biti neutralni. Ne možeš da budeš neutralan. Mi smo bili neutralni pa su nas bombardovali i Nemci, i Englezi, i Amerikanci. Znači, mi smo uvek na jelovniku. Znači, mi možemo jedino da opstanemo kao nacija. Mi ćemo za 40-50 godina da nestanemo kao Srbi. Mi, po mom mišljenju, treba da uđemo u neku državnu formaciju zajedno sa Rusima. To je jedini način da mi opstanemo. Inače ćemo se istopiti. Kao vrh koplja koji stalno udara i stopi se, nestane, raspadne se. Mi smo pred raspadanjem. Da bude mirno sve, mi ćemo da nestanemo jer ne rađamo decu. Pravite po 4 dece. Ali dobro, to je inače problem Evrope, to nije samo... Ma znam, ali i Srbija jedino iz inata može da pravi decu. Ja imam 4 dece. Izvolite, za mnom. Šta ono, ne može, skupo, šta je bre skupo? Pita me sin, kaže, čale, kako si nas podigao 4? Pa nisam nas ja podigao, podizalo se o babe. Moje je bilo da donosim pare. Nije to komplikovano, budite dobri u odnosima sa taštom i sa majkom i imat ćete, sad će vam obdaništa. I garderobe, ono kao. Pa garderobu dobiješ od starijeg rođaka, šta dete od godinu dana iscepa neku vindjak, što se vozi u kolicima. Garderoba ide, kolica se dobije od rođaka, sve se dobije. Ono što jedne. Nije to sad tako, to je sada takmičenje ko će imati bolja kolica, bolju garderobu. Ma ima i ti 4 dece, a kakva su kolica se takmičeš. Ma nije, danas su banalne stvari postale prioritet mlađima. Pa to je budalama. Pa to je ko je veći Srbin, pa imam veću kubikažu automobila, onda sam veći Srbin. Ne. Biti Srbin, to je herojstvo. U ovoj zemlji koje vladaju još uvijek komunisti i Jugosloveni. Ali je časno. To je titula, biti Srbin. Zapamtite to. Dejane, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala na ome što radite. Hvala vama što me podržavate. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Dejan Lučić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.